Sve je bilo u najboljem redu, a od izbora očekujem puno. Ne za sebe, nego za svoje naslednike i za njihove naslednike. Ne znam šta očekujem, to ćemo videti, a redovno dolazim, sad sam bolesna, ležala sam, ipak da ispoštujem da dođem. Očekujem da će biti bolje, nadamo se. Mislim da će biti bolje, zato smo i došli da glasamo. Je li bilo možda nekih nepravilnosti? Pa ne, nije, nije. Kakva su vaša očekivanja? Pa, nadamo se da će biti bolje nego što je bilo.